Bivši ministar privrede Srbije Saša Radulović najavio je da će do kraja februara izaći sa listom za vanredne parlamentarne izbore. Radulović je u intervju za Novi broj nedeljnika Vreme rekao da je jedan od osnivača udruženja građana Dosta je bilo Restart, koje će sa svojom listom izaći na naredne izbore. Reč je o istom timu koji je radio u ministarstvu. Dušan Pavlović, Aleksandar Stevanović i drugi ljudi koji nisu u javnosti eksponirani. Kada je reč o imenima sa naše liste, nećemo ih objaviti pre nego što je završimo. A to bi trebalo da bude gotovo do kraja februara, rekao je Radulović.